Kako se vi zovete? Ja sam Rađenović Miladin. U kojem smo mi to selu? Ovo ti je selo početak Mrkovića, a početak Mrkovića. Dobro. Ovdje ne počinju Mrković, ovdje. A koliko odavde od vaše kuće, ono je vaše kuće dolje, rekao ovo je moja stara i kuća. Aha, koliko odatle ima, koliko odatle ima do Baršašije? Do Baršašije? Da. Pije ili... Tri kilometra tačno izvagano. Jel vama neko nastradao ovog rata? Sad mi je sin poginao ovdje, eno. Eno že mi je poginao, eno. Nedaleko od kuće? Pa tu je straža, bolam. Noć. Znači oni tu često napadaju ćete? Pa stalno bolam napadaju. Ali vi nećete da napustite svoju kuću? Nikad. Neću ni napustiti. Pa ne bojite se da i vas tu napadnu? Pa vodi je vojska, ne, ja se ne bojim dok je vojska. Ne bojim se ja dok je vojska je tu. Talo i ja sam s njima. Nikad nas, niko nije još ovdje. Oni napadaju, ali ne mogu da prođu. Dobro, šta vi mislite, džede, kako će se ovo sve završiti? Šta ja znam, ja bolje da se završi što bolje. Iako nemam sina, ja jedini mi je sin bio. Nek ostane neko, jebi ga. Ali da Srbi dođu do slobode? Samo Srbi da oslobode. Da, kad bi Alija ovdje došao, ja bi pobjegao. Ne bi ja mislim da me on sudi, jebo maticu. Imam troje unučad, imam jedno muško, pa u njega se uzdam još tako. Znači, loza se nastavlja, jel? Loza. Neka je sa srećom. Hvala, živim. Hvala vam. Živim.